Ovo sad što gledate, to vam nije nikakva gljiva. Ovo je... Šta je to? O, nešto se... Joj. Vi malo plačete, evo. Da. Za kim? Evo, malo smo našli tih vrganjića. Vrganjića. Kapulica se tu sada lagano reže, domaće, naravno domaćice, vrganji i malo ćemo napraviti večericu, jaja isto, jel? I ništa više, jel tako? Eko, Ništa. eko Šta, pa što klopa. bi ti još? Kako to sve ide? Znači tamo ste stavili što? Već jednu turu kapula, jel? Da, velika Dobro. je. Joj, kako grize, znaš šta? Užas. Svježi vrganji. Čekaj, ovaj je otrovni. Misliš? Vidi, evo, pa ne smije imati ovako žuto. A smije, ti ćeš probati sad svega. Koliko se dinsta? Znači, ide tu jedan limun, jel? A ne, moj A ne ide. limun. Dobro, mislio sam da ide kao ono na aroma, prirodni, to je ipak limeta. Limun ili limeta, šta ti Pa je? limeta je to, nije to limun. To smo juče kupili na jeseni u Lici, kupili smo i jegera, i kulena, i sira, i slanine, i svega. I ajvara ljuto, kaj je. Ajde, među te gljive. Pa čekaj, treba se zbinska što kuće A ne ide to tako, a odmah. A? A ne ide to tako odmah. Ne, evo ti. Šta da ja vintam, jel? Pa neću ja s tim zapravo. O, dobro, fino to miriš. Koliko se to sad A mora? ono, kao brzinski nešto. Koliko? Minutu, dvije, tri. To vidit ćemo kad se smekša. I četiri jaja, jel? Da. Dobro. Malo, bez mesa. Jede na večerice. Da. Ako ne pogubimo od ove bijele. I ti ješ prva početi jesti, neću ja. Znači, pečena paprika, malo gljivice, kućeš bolju večeru. Jabučni ocat, golac. Stavi. Bravo. Ah, Bravo. joj. Joj.